Pričamo o ženi. Koja dolazi ovde, ide u čizmama da se u štalu sa Banetom Čolakom, koja priča kako bi se ovde, dok joj muž bio tu sa pola njih, a onda ona uzme i priča kako si se ti ljubio i ona kao neće to nikom da kaže. Vidi bre, kravo jedna. Znači, ti si zadnja koja možeš da pričaš o moralu i o svemu. Debilčino, muža si našamarala, istukla ga, isterala ga iz realitija, zato što si pokvarena i bezobrazna. Ide mi se kući, ali mi se i ostaje da smradovima kažem da su smradovi, kurtonima da su kurtoni. Ja tako meni kaže Miković, nemaš stav kralju, čas se hoćeš da ideš kući. O, našla ti priča. Najbolja budugarica Jelena Golubović. Čemu pričamo, prijatelj, imaš 35 godina kralju, u životu, kad se okreneš, samo ko ti je nešto ispalo, možda vidiš. Znači, sad nađeš najsrećnije... Prije 11 godina se pojavio na televiziji, bio voditelj, bio sve, ništa u životu, napravo, nisi ti sa što pričaš. S Jelenom se danas domunđavaš kako ćeš dodeš na meso, da nikom se ništa ne kupi. Što je najgore, brate, on se lijepo ponaša. Gdje sam grdzi? Ustavi, Janjus! Šta ja sam rekao to njemu u oči, kralju. Ja sam to samo rekao da mi je rekao, nemam šta, ja sam rekao, u tom trenutku se mi se išlo kući. Znam da ne mogu da odem kući tako lako i to je to, ja sam mu i to je rekao. Za Dinu neću da komentarišem, to mi je više postalo smiješno. To je bila priča, ono veče... To sam samo rekao i to je to, što se mene tiče. Volim. Priča je bila, mi smo sjedili neki 10-15 dana prije toga, gdje ona je izjavila... Ja sam poslije njoj rekao sve ovo, da ne smije tako se ponaša, da mora svako da razmišlja odakle je došlo, da smo ovdje trenutno, da je ovo vremenski ograničeno i da moramo negdje da se vratimo. Onda one večeri kad je bilo pušteno snimak razgovora Mace i Divne, kad je bio pušten razgovor između Mace i Divne, gdje je ona pričala o svemu tome, jeste obula čizme, jeste išla u štalu, jeste čekala ovoga Baneta Čolaka, oni se s njom sprdali. Rekao se mi da to ne treba da radi, da sigurno ovdje niko neće biti s njom iz ovog ili onog razloga. Neće pred kamerama, neće ovako, neće nako. Da je zadnja koja treba da priča tako nešto, da nagađa o čovjeku koji ima porodicu napolje, koji ima dijete i da te njihove priče, rekla, kazala, mogu da dobiju stvarno jednu totalno drugu sliku napolju od neke njihove sprdje. To je jako neozbiljno nešto tako iznositi, reći vidjela sam ovo, vidjela sam ono. Pa sinoć kad smo pričali, nije baš tako vidjela, nije baš to ovo, nije baš to ono. Što se tiče Marka, rekao sam to sve za Marka, smatram ga da čovjek nije napravio ništa u životu, da je mogao napraviti više. Ne mogu da okapiram čovjeka koji smatram inteligentnim, kreativnim momkom, da se ovdje druži sa Jelenom Golubović, jednom također promašenom osobom, bez karijere, bez ničega u životu, bez porodice, bez druga prijatelja. Žena koja uzima, dira djecu, vidjeli ste juče, zalijeće se, udara se da je jače, ovdje svakog bi istukla. Prvi si uvjerio meni, ljude, ovo su priče, ovaj hematom koji pokazuje, to je od Braunile. Znači, ja vrlo dobro znam od čega je to od Braunile. Znači, pritom da je snimak... A je li upala uže školjke od tebe ili od vode ledine? Upala uže školjke može biti od mokre glave, žena, znači, ide... Doktor je rekao da od tebe izvaju policiju ko došu u bolnicu. Pritom je jako neozbiljno prema ovoj kući. Kad izađeš, uzet će izveštaj od tebe. Naravno, ne izveštaj, nego izjav, izveštaj da je lekar. Izveštaj. Nikakav problem nije. Dobit ćeš izveštaj, ali ćeš dati izveštaj. Naravno. Ova kuća je preozbiljna što se tiče toga i vidjelo se ko je juče osuđen za napad, ko je, znači, karakterisan kao agresivac. Što ne znači da nećete. Ako ti sinoć nisi i Miki... Ja bi nasrnuo na mene najžešće kao razjareni bik. Ni pipo, ni pipno. Nije tačno, nemoj da lažeš. Postoji snimak. Stao si mi svom težinom, kao pik, svom težinom, sreća što sam ja jaka. Da, sreća što sam ja jaka, alkoholiča u jedno leče i narkomano. Sada ti pokažem, dva puta kad sam htjela svoju šuberu i prdari dva puta. Kako sam tako, kako sam tu udario ovde? I ono što si mi psovao isto, a od prilike, da udario sam je od prilike. Ima snimak, evo neka puste snimak, ja bi volao. Evo dok se ovo dešava. Nakon čega par sekundi bilo obezbeđenje koliko mi trebao da priđem i da ti vratim. Da čujemo, ajde molim da čujemo Marka sada. Ne, samo da znam što se tiče Marka.
taj dan on jeste, znači oni su Igore njega. Danas je recimo uzela pola hljeba, rekla ovo za Marka Miljkovića. Dečko došao iz radionice, nije odnijelo ništa hljeba. Znači uzela je hljeb, rekla ovo za Marka. Dobro, opet ne pričamo o Marku, pričaš o Ne. Sačuvali je. E, onda je ona s njim pravila priču pošto njoj treba neko otprilike normalno da bude s njom. Uhvatila je njega i sad njega namami i kaže mi smo išli za kupovinu, znate kakva je situacija bila što se tiče ove hrane. Ajde s nama da kupujemo meso jer su oni imali hrane od dan ranije da oni ne kupe ništa. Ja to njega nisam ukapirao da to može da bude u toj priči da čovjek izjavi da mu je Jelena Golubović najbolji druga. Eto. To je znači ne kapiram ga da je normalno ako to stvarno misli. Marko, izvoli. Hajde čujemo Marka. Šta ja treba da kažem da čovjek koji ono kaže da ne trebam da se družim sa Jelenom Golubović, ja ću još više da se družim s njom baš zbog ovakvih situacija. Znači, baš ono, glup razlog je naveo, totalno glup i totalno pogrešno razmišljenje s njegove strane. Znači, Jelena me nikad, još ni jednom u životu, znači koliko je poznajem je ovdje u realitiju, nije me nikad povredila, uvredila. To što ima rad sa njima, to je... Ja to gledam kao vrstu njene igre i vrstu jednostavno njenog funkcionisanja sa ljudima i tako ona rešila da se ophodi sa njima. Sa mnom se ophodi jako kulturno i fino. I stvarno nemam ni jednu grešku, a definitivno se opet pokazalo da sam trn u oku Miljanu već duže vreme. Znači, ono, to što ništa nisam napravio u životu, isto mislim, i to mi je glupo što tako pričaš. Mislim, ako ono, si normalan, sigurno, dečko, vidiš da cijelu kuću tretira. Sigurno sam stvorio više od tebe, rekao, mogu slobodno da ti kažem, veruj mi. A šta sad, možeš ti pa, nikome određivati, a to što ti ja, ne, to što ti ja nismo... On menja žene i ostavlja žene i pravi drugu decu što... i onda se žene same brinu o njegovoj deci. To što ti ja nismo progovorili tri rečenice o mom privatnom životu ne znači da ti znaš nešto o mom životu i šta ja imam napolju i kakav sam ja napolju. Znači, pa nešto zna, mislim da veruj, mislim da totalno pogrešno. Tebi, ja ti rekao i koji šta i kako tako pa, da. Ne znaš ništa, veruj. Čim tako pričaš, ne znaš. A ja ću nastaviti sigurno se družim sa Jelenom Golubović i sigurno me neće ovo. Druže, ženije, nego poljuljati. Ti govori. Ako si ti što ne shvataš neke stvari što ne vidiš malo između redova da čitaš neke stvari što si ono malo, ne znam ni ja, ne vidiš iza zidova ništa, to je tvoj problem, nije moj. Tako da, a što se tiče stava, Janjušu, i to sam i njemu rekao, apsolutno nema stav. Ja stvarno malo više očekujem od njega. Ne znam iz kog razloga, očekujem da je malo čvršći, da ima malo onako, ne znam ni ja. Da je stabilniji. Očekujem možda malo previše od njega, možda je to pogrešno s moje strane bilo, ali... Stvarno mislim da nema stav i da za svoje godine treba da bude malo onako stabilniji na, kako bih rekao... Da stoji čvrsto na nogama. Da, da zna šta radi i da zna gde je došao i... Kurac ovdje ima stav. To je moje mišljenje. Pogotovo za takve osobe. Divni zvod. Nego ne mogu da se svađam, nisam poludija. Mene ovdje ne zanima mišljenje kao o svakog ovdje šta ima o meni da kaže. Mogu da budem prijatelj sa svima ovdje. Važno mi je mišljenje šta ima Marko van odavde. Moja porodica, moja sestra i moj zet koji me podržavaju i čula sam se sa svima. Njima čula sam šta Marko misli. Šta Marko misli. Znam da me čeka kući i će da se vidimo. Hvala Bogu, nadam se. I da, važno mi je šta misli Marko, a mišljenje ovdje... A ne možeš ti da pričaš da se neko ljubi ako nisi vidjela, u tome je stvar divna. Ovdje može da komentariš sa svakom... E pa mogu ja da kažeš čekala Baneta u čizmama u štali? Jesi ga čekala? Šta je priznaš? Reci mi, jesi ga čekala? Jesi rekao dođa da se jebeš Marko sa Banetom? Pa to je bila zajebancija. Pa zajebancija, pa što si radila na mrazu u štali? A njega nisi ni vidjela, pričaš kako se čovjek... Batali tu priču, Dima? Pa ovdje možda se komentariše. E pa možda se komentariše. E može. E pa dobro onda. Što si rekao, ja sam išao u štali da si spala pucam sa Banetom, a ne da su se njih dvoje ljubili. Pa ljubili se, pa nisu, pa možda u obraz. Mogu ja i da udarim nekog i da izađemo odavde. Da ga primiš u može vreme. Šta poću sam i da izađemo odavde. Mogu sve. Nemoj mene, molim te. Udri ga, nefsi, zaći, ja ću ti štititi. Udri ga. Sve. Miljane, brez pravilnih kvalifikacija. Ja sam zvezda. Ja sam ovdje reality
igrač, mogu da radim šta hoću. Bravo, Divna. Bravo, si. Jao, živote! Gde sam došao? Miki, nek ti mama kupi papuče da te sunce ne udari u glavu. Da mi sunce u glavu ne tuče. Hajmo na sledeći prilog. Hajmo to. Zabavno.